To nije izlazilo toliko u medije. Sad ono, okači pesmu, evo ga, cvi okačio pesmu, ima milion za dan. Nije bilo bitno da li imaš milion za dan. Znaš, danas, da, mnogo je bilo teže, ali nekako kada u tom periodu napraviš nešto veliko, je stvarno bilo veliko. Ćao ljudi, dobrodošli u Net Kulturno. Ponovo smo nazad nakon dva meseca karantina i nadam se da ste spremni na sve goste koje sam vam pripremila. Moj današnji gost, neko je koji je obeležio čitavu jednu eru urbane kulture, u kom su se pronalazili neki klinci pre 10 godina i klinci koji se pronalaze i sada. Za sve vas koji ste želili da budete barem danas deo njegovog života, provodimo dan sa njim. Ajte sa mnom. I kao što sam vam već najavila, moj današnji gost je neko čiju ste pesmu sigurno slušali u danima karantina. Da ja previše ne dužim u samom uvodu, pričat ću sa njim o svim tim danima koji su iza nas i uopšte o muzici koju pravi i svemu ostalom što voli da radi u životu. Tako da, Stefane... Cvijoviću. Cvijoviću. Da. To je to pitanje za početak koje uvek pitam moje goste jer mislim da je baš značajno, a to je kako si? Pa dobro, ispunjeno i srećno. Ti? Evo, dobro je. Došla sam da ti intervjuišem i to mi je kao lepo. Imam šta da pokažem ljudima, kakav mi je gost i imam da se pohvalim. Drago mi je, ako tako misliš, i drago mi je da sam u tvojoj emisiji po prvi put. Hvala ti puno na tome. Ušla sam u studio i baš sam ono ostala bez teksta. Prvo zato što sam videla raspravljen studio, da. U kom je sve pod konac. Navikla sam da kao kad ulazim u muzički studio, tu bude bukvalno desi se masakr. Naš, kažu da su ranije, u ranijim periodima uopšte naših odrastanja i onome kad je ta rap muzika i rap kultura krenula, tad su pričali ono, u Moskrijevo vreme, najluđe stvari koje možete da vidite je rap studio. Kao tu možete vidjeti apsolutno sve. A pazi, ja ti ono, potičem, ne znam, iz kraja Prti BG-a, ja sam s Medaka, ono, i odrastao sam sa Mikrim, Moskrijem, u tom kraju i tako dalje. Ali ja sam ono, nekako, volim kako mi je kući tako da bude u studiju. I nemoj da misliš da ovde nekad nije haos, samo je danas bila čistačica ovde i ovaj, sredila se ovaj studio, ali to je taj... Umetnički nered je totalno okej i svakako ono kad mi radimo ostavimo ovde nered koji sutra i da kažemo sredimo. Volimo da je pedantno, eto kao što možeš da vidiš. Ko snima još ovde pre tebe? Ovo je Reljini moj studio. Tako da koji smo ono zajedno pre par godina opet pokrenuli, pošto sam ja imao studio pa sam ga zatvorio, prebacio sam kući opremu i onda u jednom trenutku Relja, kao ajmo zajedno kao da uđemo u studio, da imamo neki naš mir, da možeš da dođeš da se iskuliraš i stvarno, kad imaš kući studio nije kao kad odeš negde u studio. I evo napravili smo ovo jako lepo mesto gde volimo i da zablejimo i gde se radi. Kažu da je to što si rekao, da je studio jedan poseban mir u kom umetnici pronalaze sebe. Šta je tebi najbitnije onako u studiju kad se pojaviš, šta mora da se desi? Kad magija kreće? Jedni kažu moramo da budemo sami, drugi kažu meni prije ekipa, mnogo muzike ili tišina. Šta je ono što je tvoj kao ritual kad uđeš u studiju? Volim da popijem, to je definitivno što se tiče kao snimanja pesama, muzike i tako dalje. Ja volim da popijem jer tad krene da me radi na ideju, na kreativu i tako dalje. Uglavnom volim da je mrak. Aha. Ne mogu preko dana. I nekako kad imam mnogo svetla, odlazi mi čula vajda na nemam pojma. Volim da je mrak, volim da je tišina napolju, da se mnogo ne čuje ni mnogo kola i volim da popijem. Eto, to mi je kao za rad u studiju. Sad kad je bila korona, ja sam prebacio jedan deo studija i opreme, prebacio sam kući i snimao sam i ovu pesmu Poziv sam snimio kući. I vokal sam snimio kući i ono, sad sam ga toliko sređivo, toliko sam pedanta. Baš dobro zvuči, to sam htjela da kažem. I Janu kad sam slao za miks, ja kao, brate, ja moram da idem u studio da snimam. Kao, ne, ovo ti zvuči kao u studiju. Pomenuo si Relju i to je neka ekipa koju ja pamtim po tim, kako da kažem, prvim ono školskim danima kada se muzika prebacivala preko infrareda i bluetootha. Da. Svakako, drugi deo intervjua će biti taj fashion moment. A ja kad pomislim na fashion i uopšte taj izgled vremena u kom si ti snimao, ja ne mogu da napomenem nešto po čemu si definitivno trendsetovao, a to je isackana obrva. Da. Šta se desilo tebi, znači sedeo si kod kuće Nisam. I rekao si sebi, ajde da iskasapim obrvu. I pritom
si jako to dobro fura. Aj mi ispričaj istoriju te obrve, mislim da to sve ljude zanima. Ja sam bio golman 11 godina. Dobro. I to je, fudbal je moja prva ljubav i ono ne može, ni u jednom trenutku muzika to ne može biti. Znači, fudbal je nešto što je mene onako napravilo ovakvim kakvim jesam. Da ja od svoje 7. godine života budem na terenu 2 puta dnevno i tako dalje, a ne na ulici itd. I u jednom trenutku je kad sam bio imao tako 15-16 godina, krenuo trend sečenja jedne one crtice. I ja sam prvi, tad sam branio za Obilić. Ja sam Obiliću prvi secnuo tu obru, nisam se ni bavio muzikom. I ja vidim malo po malo, mesec, dva, ma dolaze klinci, ja sam tad bio klinac, ali dolazi ekipa, ono, jedna izreckana. I ja izreckam još jednu. Ajde da vidite, bit će drugačije. Ne znam ko je tada imao dve izreckane, da li neko u nemačkoj reprezentaciji. Ja izreckam dve. Ma mesec dana, eto ih sa dve. E sad ćete da vidite. Ono što vi ne smete, ja ću raditi. E sad ćete da vidite. I tako je, ne znam, 17 godina sam imao možda i seckao sam ovako obrvu i tu je sve stalo. Znači, svi što su seckali jednu dve su ostali na seckanju jednu dve. Samo što je Cvija bio na seckanju cele obrve. I jako sam brzo posle toga prestao se bavim sportom. Nažalost, to je ono neki moj najveći poraz u životu, što ne brinem trenutno za reprezentaciju Srbije, verovatno. Desio se neki moj ljubavni krah i kad sam bio klinac, strašno. Znaš da su to najčistije priče, izvini što te bilo. Da, to je ono bilo... I snimio sam, Nidža Bleja me je snimao prvu pesmu. Snimio sam prvu pesmu i kao da izbacim na YouTube. Aha. I onda sam imao neku sliku i to je ono, staviš cover i izbaciš pesmu i tako su klinci krenuli da se lože na tu prvu pesmu i da seckaju obrve. Tako da ja, verujem, imam kući folder, ono, sa iseckanim obrvama, ono, mojih fanova od ranije. Znači. Kako je išao taj put? Da, znači neko se usudio da isecka i to. I imam, ne može da mi poraste na jednom mestu. Posledica mladog života. Tako je, jer je moja mama imala kozmetičarku neku, čije su deca mene obožavala. Dobro. I ona je rekla, nek dođe kod mene, nemoj da secka obrvu, pošto je meni frizer moj tadašnji, ono, nek dođe da mu ja to lepo pincetom. Ja sam krenuo to pincetom da radim. Ti kad pincetom to radiš, žensko si kapiraš, to prestaje da raste posle nekog vremena. I kad sam ja krenuo da puštam obrvu, ovde je rasla, je li tako? Da, levo je bilo, da. Ovde je rasla, da. A ovde na jednom nije. I onda je bila katastrofa, međutim sad je to valjda okej, okay, ne obraćam pažnju. To je istorija moje... Tvoje obrve. Lil Bro. Zvao sam se Lil Bro, sam u srednjoj školi kad sam krenuo. Znači to ti bio prvi nickname zapravo? Jeste, katastrofa. Imali smo onu celu ekipu koja je bila Lil nešto. Ja sam bio... Dobro, ali bila je konceptualna, bila je u vezi sa tvojim opšte dojamom. Kaos, da se setio sam se sada, nisam setio ovdje 100 godina. Jedni su kao svirali gitaru da bi se kao nabacili ribi, da. A drugi su to kao čačkali programe za pravljanje muzike. Jeste. Ljubav natera čoveka na mnogi stvari u životu. Da. I sa druge strane i preterivanje. Kad si baš pričao o tom seckanju obrve, nekad je dobro i preterati. Ta prva pesma, je li to bila Moja želja su ti? E, nije, to je bila pesma Naivan. To mi je bila prva pesma, to je bila neka balada. Nidža Bleja mi je pevao refren, našao se tada u studiju i u kom sam radio. Inače sam krenuo ja da čačkam i u studiju kod drugara muziku u tom periodu i tako je nastalo snimanje pesme. Je li to period Bling Blinga? Ne, to je period pre Bling Blinga, da. I to par godina pre Bling Blinga. Wow. Znači više od 10 godina si u muzici. To je 11 godina da sam otprilike u muzici. U tom periodu, ajde da kažemo, da sam ono 9, 10, 11, snimio Kulijanu s elitnim odredima, Moje želja si ti, i onda je kao... I onda sam posle toga krenuo da snimam mixtape, na kom se našla pesma Moje želja si ti. I onda sam prešao da radim to Bling Bling studiju, jer između ostalog su mi gostovali Lud, Struka, Dada, Kosta na mixtape. Pritom se ja obožavao ono, celu tu ekipu i toko mi je bila zdrava Bleja sa njim. Ja sam bio klinac koji sam bio ono... Luni mi je mnogo pomogao u celoj priči i bukvalno mi je Luni snimao spot za Dž, Moje želje si ti, i tako je krenuo Bling Bling. Pa dobro, i vaša ideologija nevezano za muziku kojom se bavite jako slična i pogled na svet uopšte, to je jedna prilično zdrava priča, to su sve cool momci. Sve cool momci, mislim, stvarno sam ono, eto, sa Jankom i Sandrom i Kostom i čuo sam se s Dadom skoro, ono, verovali ti ili ne. Meni treba Dada, dovedi ga ovdje, neka dođe iz Dubaja. Da, evo, daći ti broj telefona, ono kad završi emisije, čuli smo se skoro. To je bilo divno vrijeme, zato sam htjela malo da se nostalgično vratimo na taj period, zato što kao sad današnji klinci koji slušaju Cvi, oni su već u novom talosu. Ne, oni nemaju pojma, oni misle da Cvija postoji od
Pa neki misle da postoji od Brzina od 2015. Aha. Neki od Crnog sina, neki od Are Bubamare, kad sam snimio taj duet koji mi baš ispalio. Tad sam krenuo da radim i da uzimam lovu u suštini najveću na početku, ali ono cvija baš dosta ranije postoji. Skoro smo baš snimali remake pesme Ostavljam te sa Anom Mašulović i hteo sam da snimim i Kulijanu i tako dalje, da ono klinci koji su tada imali 4-5 godina, ono, znaju da to traje, da to nije ono došlo preko noći. Da, da postoji istorija. Cijela ta uopšte, cijela ta kultura koju si gradio, nekako si uspio da je zadržiš. Znaš, dešava se kod mnogih ljudi kao pojaviš se jednom pa nestaneš, ili nemam pojma, dešava se jedan trenutak u tvojoj karijeri koji se nakon toga gasi. Ono što je kod tebe zanimljivo jeste da ljudi koji su te pratili, evo recimo kao ja, da kažem početaka, oni kapiraju da taj koncept kojim si se ti bavio na ovaj ili na onaj način, sada je apsolutno kao, to je cvija, znaš, da. Kao nema razlike. Baš pomenuo si projekat koji sam svakako mislila da pomenem, to je Crni sin. I definitivno da. Mislim da se u produkcijskom, ne samo muzičkom, već i u video produkcijskom smislu, taj spot je nekako spot koji je ono, koji sam ja pustila i gledala ga sa svojom mamom. Da. Znaš, kao, koja je ono 61. godište i ta žena kao zaplakala uz taj spot. Da. Lutam Bogu, trošim dane, nema mira, nema male, popio sam sve kafane, pa nek me hapse, napravit ću sranje. Mama ne zovi, ne piši džabe, pratit ću se kad me pusti male, vene u krizi pa votka na rane, još jedna čaša pa svašta na pamet. A ja sam mama samo pio, ubila me je tuga noćas, ne pitaj me gde sam bio, tamo gde je išla ona. Crni sin, grek me prati, lutan gradom sitni sati, a kad kući ja se vratim, uplakana čeka mati. Crni sin, grek me prati, lutan gradom sitni sati, a kad kući ja se vratim, uplakana čeka mati. Na taj način ste uspeli da spojite sve što zapravo čini uopšte jednog pojedinca kao slušalca. Znaš, kao tema, muzika i uopšte vas trojica kao jako, jako dobar tim. Kako je bilo na snimanju tog spota? Pa super, aj moram da se nadovežem na to što si rekla. To je, znaš, ono, bio veliki comeback dueta mene i Relje, koji nismo snimili do tada 4 godine ništa zajedno. Cobi je neko koga ja ono, i klinci ne znaju, ja s Cobim radim 11 godina. Znači Cobi je radio ono bitove najbolje moguće na svetu pre 11 godina. Klinci ga znaju od Ere kad je krenuo da repuje, peva, kada izbacuju svoje megahitove i tako dalje. U osnovi jako dobar, najbolji producent. Ma, Cobi je čudo, nema šta, i melodije, i tekstovi, i on ima tu neku emociju koju nema svako s kojom se rodiš i tako dalje. Cobiško je meni, ne znam šta smo radili, Cobi ja tada, ne znam koju pesmu, i Cobi mi je poslao demoje. I bio je taj demo Crni sin. I Relje, ja smo se nešto čuli, kao šta radiš, kao reora, Cobi mi je poslao nešto, daj da čujem. Uvek smo mi šerovali jedni između drugih, slušaj šta radim, i dan danas, tako. Kao, brate, meni je ovo strava, ja sam snimio neku strofu, on kao, brate, snimit ću ja strofu, naravno, snimi strofu, ovo, ono, i Relje ima taj glumački momenat, znaš, i on je bio sezono, ajde, vidi, kad već toliko dugo nismo snimali ništa, ajde da snimimo neko ludilo mozga. I IDJ je stvarno dosta pomogao i uključio se u ceo projekat i ajde, imamo i glumce, ajde da bude to ozbiljno kompleksan projekat koji će od 7 do 77, ljudi koji su od 7 do 77 godina, ono, da padnu na dupe. I tako je nekako nastao, 3 dana snimanja, različite lokacije, cimanje, renta ovoga, renta onoga, renta groblja, renta sanduka, znaš, neke jezive stvari, kopanje groba, ono, znaš, dotle smo išli. Ali stvarno, ono, niko nije ostao, znaš, kad ti kažu neki ljudi koji ne slušaju tu vrstu muzike, koji su totalno, ono, advokati, političari, ono, kad ti kažu, čuče, kako ste ovo super radili, i svi se nekako nađu, priča tri sina, znaš, svako je neko od tih u životu, jel si, ne znam, biznismen, jel si, ne znam, propalica, kako smo mi to napravili, ili si u zatvoru napravio neko sranje. I eto, nije moglo bolje da ispadne, to je moje mišljenje. I što je najbitnije, apropo toga kako se ljudi povezuju s tom pričom, kao u osnovi
svako od nas je nečije dete. I to je ono što zapravo... Da, svako ono svoju majku. Tako. Voli najviše na svetu. Da, svako tu može da razume. Da. A onda kao, bilo je tu previše dobrih projekata, trebalo bi nam otprilike 5 sati da pričamo detaljno o celoj tvojoj diskografiji, mislim da bi to otprilike ne bi bilo dovoljno. Ono što se zapravo desilo u karantinu, desilo se da su ljudi izbacivali ove pesme i da smo svi bili iz sezona, mislim, kad smo komentarisali između sebe, kao možda će se desiti pesme koje će da eksplodiraju zašto ljudi imaju više vremena da ih slušaju. Pošto sam pratila digital i uopšte ceo taj vibe koji se desio zapravo na sceni, meni se čini da tad, kao da niko, ja sam mislila u jednom trenutku da niko ne sluša muziku, da su svi pogođeni tom situacijom koja se desila, i onda se desio poziv i kao, au, koje sam ja zabludi sve vreme, znaš, ono, mislila sam da niko ne sluša, onda se desi to. Oči ti gore ko kerozin, i hoćeš noć da te vozim, i sam čekam bebe poziv. Pa da ostanemo sami, bebe, ostanemo sami. Ja ću gore po kerozin, i hoćeš noć da te vozim. Ti samo čekam, bebe, vozim. Pa da ostanemo sami, bebe, sve me tvoje mami, bebe. I svakog dana čekam, bebe, da mi kažeš da sam taj, da srce lupi bom, bom, bom. Ti dobra kao Range Velar, pa pustiš ovu stvar, pa gradom grmiš ko grom, grom. Dok telo lomiš kao mamba ti, u glavi su mi samo tvoji bokovi. Ma mami, dok snimaju se ti pogajbi, svaki drugi tebe probobi. Ne, ne, a znam da noće sama si, i nemoj da si igra s vatrom, a srce moje krala bi. Nas ne pošalješ, mi te amo. Oči ti gore ko kerozin, i hoćeš noć da te vozim, i samo čekam bebe poziv. Kako ideja, kao odakle potiče ta ideja, ajde da ubacim sve svoje prijatelje, ljude sa kojima radim, ljude koje poznajem, i da uradim takvu pesmu? Ja sam, kad je krenuo karantin generalno i kada sam ok shvatio da nisam u nekom filmu, nego da je to stvarnost i da je krenuo karantin i da ti ne smeš ono da izlaziš posle 5 sati i tako dalje, ono, znaš već, vikendom i to. Ja sam prebacio mikrofon, napravio kući mali studio i krenuo da pijem u početku. Vino, da, došli, redom prosto. 4. marta sam ja došao iz Italije sa gomilom vina. Šta je najbolje da se pije, vino? Ja pijem samo džin generalno. Da znam kad krenem da snimam što da pijem. Vino me je mnogo dobro odradilo. A zašto sam krenuo to da pričam? Ja sam krenuo svaki dan Cubase, bitovi sa neta, vin. Ja sam uradio za 5 dana 20-ak demoa. Ja 20-ak demoa nisam uradio za posljednjih 5 godina, iskreno ti kažem. Znači imam drugara, ono koji mi je producent, imam ljude koji mi tu pomažu kad nešto uradim, ali kad uzmem da radim neku pesmu, temeljno radim na njoj. Aha. I ne želim da mi neka druga pesma odvuče pažnju. Ja sam bukvalno imao za 5 dana 20 demoa. I bio sam non stop na vezi sa par drugara, sa Linkom, Rastinim, svojim sonima, znaš ono, slušaj kako ti se čini, šta misliš, kakav aranžman. Daći mi to vino. Nema ga više, ići ću opet u Italiju, kad se granica otvori. Izletao je taj kerozin. Kerozin je na prvu poziv. Nismo hteli kerozin kao poziv, je bolje zbog karantinske, karantinskog moda. I imao sam nekih 5 pesama koje su mi se super svidele i eto, poziv je bio između ostalog. Ni za jednu par me nije izvozao tekst samo za tu. Posle dužeg vremena sam napisao ceo tekst i uradio celu melodiju. Sam ti malo pre rekao za pesmu tvoju, uvek sebe ubaci u melodiju, jer samo ti znaš što da izvozaš. Nekad ti ne leže tuđa melodija koliko može tvoja melodija ti leže. To se meni desilo za poziv. I snimio sam to i otišao sam na Taru, slušao sam demo do Tare, tamo imam kuću, bio sam sa prijateljima i cirkali smo rakiju, ovo ono. Kad se završi pesma Rakija? Sve zapisujemo glavi. Pazi, vino kad pravim, rakiju kad završim. Ova pesma ima ozbiljnu ono... alkoholisanu priču. Da. Pa dobro, nije toliko alkoholisan, ne ubijem se ja, znaš, ali da me proradi. Ja sam sedeo, imam taj snimak, mogu ti pošalješ da sam poslao drugaru, ono... Da, ubacit ćemo to u video. Oči ti gore ko kerozin, i hoću noć da te vozim, i samo čekam da te vozim, pa da ostanemo sami, da ne ostanemo sami, jer ću gore. Imam druga
para, to jest, pošto imamo tu videoprodukciju, Nikola Gladović koji radi fantastične spotove i projekte itd. Ovaj, sam posle tebra slušao i beat, hajde da uradimo neki glupi dance, jednostavan dance, ali danas jednostavno glupo, glupo ti je, pa ti je posle jednostavno i simpatično. Imam neki dance, vidi kako je dobro, hajde okupim drage ljude ovo, ono, pošto ima svak, u video ima i mojih dragih ljudi itd., ne samo kolega. Hajde da okupimo i da snimimo dobar video, a ti istripuj šta još mašinom, brate, strava, imam foru, možda GTA priča, to, TikTok ti je sad popularan, ubaci u pesmu TikTok, ja do TikTok do pre par meseci nisam znao da je popularan. I hajde da snimimo ono u Steven Dokmanu, hajde da snimimo u studiju, hajde da snimimo ono... I onda sam ja Nikoli, pošto mi je bilo sramota ljudima da šaljem da treba da igraju uz dance, čuo se s Reljom, poslao mu pesmu, rekao šta misliš, super. Kažem, brate, imam neki dance koji bi volio da se odigra onako da bude simpatičan, kao kerozin, brm brm, brzina, poziv i tako dalje. Gdje Nikolija slušaj kao u fazonu, nemoj da ti bude glupo. Meni je bilo glupo sad zamisli, ja te cijam kao, evo, ćeš da igraš u mom spotu, evo, odigraj ovako. Stvarno mi je bilo malo, nisam opušten u tom smislu. Dobro, i opet je novo, kao. I novo mi, nikad to nije, niki kao, kad je čula celu tu priču da ja komuniciram sa Reljom oko toga i tako dalje, bili su ono, što ti je glupo, pa to ti je svetski trend, ono, TikTok ti je popularan, zaludećeš ljude, super su ti gosti u spotu, ja se tu opustio i poslao sam, ono, svojim prijateljima, dragim koji znam da mi se neće smijeti što ne šaljem. Bit će im okej. Da, i posto i stvarno su svi bili sa ono, jao strava. A napravili ste sjajnu stvar, stvarno. Da, znaš, ne mogu... Pritom, uložili smo 0 € u promociju, ono, znaš, ne mogu da verujem koliko je postalo viralno to, da meni gori telefon od ljudi koji mi šalju džusku. E, tvoja džuska nije bila nikako loša ideja. Nije, i sada izbacujemo official video 2, kao što je izbacio Pharrell Williams, ono, Because I'm Happy, gde će biti ceo video moj playback i ljudi koji igraju s pesmu, koji su mi slali. Imamo preko 3000 trenutno snimaka, pa ćemo ono svakoga malo da ubavimo. Strav. Bitno je da su svi lepo odgovorili da su svima svidio taj koncert. I pomenuo si Steven Dokman, mislim da je to super trenutak da najavimo zapravo da ćemo za nekoliko trenutaka da se nađemo u tom prostoru. Da. Pa ćemo tamo da nastavimo malo neke drugačije teme koje su više u vezi sa nekim onako fashion pričama i tobom, uopšte tvojim izrazom i svim ostalim stvarima, tako da budite uz nas. E sad, trenutno smo na drugoj lokaciji na kojoj moramo da kažemo da često provodiš vreme, što možemo da vidimo i po tvojim outfitima na internetu. Kako se nosiš sa tim što ti i moda i muzika u životu idu dobro? Jel idu? Idu. Pa, skoro sam baš neki intervju dao onako kako... Sve to neki lanac, pogotovo muzika i moda, znaš, i kako se kreće jedno za drugim, tako ti se okreće i svet, i kako zračiš i kako radiš itd. Ja mislim da se sve povezuje i nekako sam našao par stvari u životu koje su stvari fuzija mog života, je da kažem. Muzika, moda, u sportu sam i tako dalje. I nekako skupljam te čestice dobre energije od svega, ovde se punim, ovde se praznim i uvek sam za svaki posao pun nekih novih ideja. Tako da kada me smori studio, kada me smore nastup, mislim ne mogu kažem smore nastupi, ali kada sam umoran od svega toga... Imaš neki drugi vente. Bavim se nečim drugim i onda to ide opet i to te na neki način isprazni i onda se punim muzikom ili nečim trećim. Tako da radoholik sam generalno i ne volim da sedim kući. Kuća mi generalno samo služi da prespavam, da gledam neki dobar film. Pa dobro, dobro si napravio kombinaciju. Kažu da neki ljudi će reći da bi se bavio muzikom na pravi način, ne moraš predobro da izgledaš. A to kod tebe nekako uvijek ide zajedno. Za svaki spot, kao što smo malo pre pričali o muzici, za svaki spot, za svaku fotku, za generalno uopšte ceo koncept, tu je nekako i dobro upakovan ceo proizvod. Koliko misliš da jedan izvođač treba da bude do kraja upakovan? Kao da lepo izgleda, da dobro peva ili čime god da se bavi, da to dobro radi? Vidim, ne mora dobro da izgleda, mora da bude specifičan i drugačiji. Mislim, aj, uzet ćemo kao Post Malone-a. Ne znam, da bude možda produkt neke industrije, okej, ali... Kada su moji
stylinzi u pitanju u spotovima, nemam toliko samopouzdanja kada je brand Steven Dogman u pitanju. Mnogo uzmem tu Stefana Orlića koji mi je super drugar, već 10 godina sarađujemo zajedno i tako dalje, i nekako mu više verujem. Da li je to zato što se ja često isključim iz muzičke industrije pa ne gledam ko šta radi? Aha. Pa kaže, ne Stefane, šta misliš, je li ovo sad, je li ovo... I on mi stvarno kaže, e, kakav je on direktan, budalo, ne to tako, nego ovako. Ali kada je Steven Dogman u pitanju, nekako... Znam šta hoću sa strane mog posla u Steven Dogmanu i tvrdoglasan jako da isteram svoje da to bude tako. Tako da, ali kada eto, styling u spotu i muzika, volim da pitam nekog za koga znam da bolje zna od mene i koji je svakodnevno u tome i koji će mi reći, vidi, tamo negde u Americi je to popularno, doći će kod nas, ja to pratim, veruj mi, uradi to i to. Utiče on i na izgled nekih stvari u svim dokama, je uhvatio sam sa Stefana, Stefane, dajem ti besplatnu reklamu, ali šalim se. Ali treba da bude sve upakovano, ne mora da bude lepo, to je moje mišljenje, ali mora da bude drugačije, specifično i čudno. Čudno, sad nekome je čudno, aj pričali smo malo pre iza kamere, ono da je nekima čudna i ova muzika kojom se bavimo i tako dalje. Mora nekome čak i da bude čudno, da privuče pažnju. Sad, na koji način će privući pažnju, zavisi od te osobe i koliko on može da iznese. Rekao si, generalno Stefanu bi, Orliću bi dao, to da kažemo, odgovornost kada te oblači u spotovima. Kome bi za neke druge životne odluke dao odgovornost, rekao, sad ja kao Stefan mogu da, ja kao Cvija, Stefan mogu da isključim svoj mozak, ovaj moj prijatelj ili ovaj moj prijatelj će odlučivati umjesto mene. Kome smeš da daš kao 10 minuta tvoje uloge u životu? Poslovno bi dao jednoj osobi. Dobro. Emotivno bi dao drugoj osobi. Od svakog po nešto. Tako je. Ne bi dao, ne bi nekome dao skroz. Evo ti moj život poupravljaj. Ali da, postoje sigurno, evo, minimum... izuzev mojih roditelja, ajde, isključiti ću njih, rekli smo prijatelji, im postoje 3 osobe kojima bi mogao da podelim svoj život i rekao, vidi, ti radi to, ti radi to, ti radi to. Ali tačno bi znao da podeliš zaduženje. Tačno, tačno. To je onda znak da si dobar biznis. I da imam dobre prijatelje. Tako je. I ceo taj koncept, uopšte Steven Dogmana, kada se pojavio, i uvek pričam iz svog ugla kako ja gledam na neke stvari, kada se pojavio ceo koncept, ja sam bila u zonu kakav to inostrani brand se desio sad ovde u Srbiji, ne samo zbog imena, već i zbog samog logoa, zbog brenda i uopšte cele priče. Bila sam u zonu koji je ona sletao s druge planete ovde da sad nešto plasira, ja uopšte ne mogu da provalim o čemu se radi. I onda sam videla da veliki broj ljudi koji to furaju imaju nešto specifično, ono baš što si rekao, imaju neki X faktor zbog kog se opredeljuju zapravo da furaju Steven Dogman. Šta misliš da je kao... Ne mora uopšte za taj brand, ali ajde da se uhvatimo Steven Dogmana pošto smo tu. Šta je presudno da bi mogao da furaš ono Steven Dogman? Šta treba da imaš da bi se to desilo? Pa ajde da kažem, moraš da budeš na neki način specifičan i moraš da imaš svoje ja i da si nekako, znaš, kad smo od početka pravili tu neku priču oko Steven Dogmana i kao ajde da postavimo prvu reklamu i da napišemo neki storytelling, ono, ko je Steven Dogman, pošto kao je ljudi, je Steven Dogman, šta Steven Dogman? Da, da, da. Kretalo je sa Who Are You. I cela ta prva priča je Who Are You. Moraš da pronađeš sebe, moraš da pronađeš ono što jesi, moraš da pronađeš zašto si ti to što jesi i tako dalje i da kažeš, ok, ja sam Steven Dogman. Jer svako ko nas nosi na grudima, tako volim da kažem, jeste Steven Dogman. Kada smo pravili marketinjski plan koga ćemo da zovemo i ko će da nam budu prijatelji brenda, ako me razumeš, nismo birali, je vidi, ovo ima mnogo followera, ovo je mnogo popularan, sad ćemo njega da gađamo. Definitivno, to može ti potvrdi i Srđan i tako dalje, nego smo rekli, ok, vidi. Gađamo ljude koji su u svojim poslovima onako specifični, koji su istrajni, koji imaju svoje ja, odvojit ću ono, Relju i Rastu, volim da odvojim uvek tem što su mi prijatelji. Dobro, specifični su skroz, imaju svoju priču. Istrajali su što se tiče nekih stvari i tako dalje, u moru nekih ljudi koji ne istraju i tako dalje. I najdraže mi je kada ti obučeš tako svoje neke prijatelje i ljude i pokloniš im to itd. A oni iza kamera da ti ne znaš što nosi. Tako je. To znači da su se fuzionisali sa brendom. To znači da on voli Steven Dogman, da Steven Dogman voli njega jer on super izgleda u tome. I da je
to taj win-win, kako oni kažu. A to su ti ljudi koji su specifični, koji, rekla si malo, preličaju na inostrani brend. I mi kad smo se pojavili s Cijen Dokman i gađali smo da budu ta crna slova sa tim nekim malim tačom, da kad neko kaže Steven Dokman, da on kaže pa ovo sigurno nije naš brend, ovo je sigurno iz neke Britanije došlo i po svom izgledu i po svom zvanju. Da taj neko ko to nosi ima to nešto, aj reći ću British u sebi, jer volim, znaš, Britanci imaju specifičan... Definitivno. Da. Oni su ono jedna vrsta modnog sveta, totalno drugačije. Tako je. Ono, ja volim da kažem, to tako, belo, crno, ako su te neke boje... Striktno i formalno. Jest, da. Eto, volim kad se tako ljudi fuzionišu sa Steven Dokman i kažu mu to je to, to je win-win, taja osoba to treba da nosi. Tako smo i gađali na početku ko treba da nosi i kome treba da se svidi i kad dođu posle ti ljudi i kupe to, drago mi je ko kupi to. Ne kupi neko koga nismo hteli od početka na neki način da obučemo. Koga niste već videli u tome, tako je. Pogodili smo suštinu. Dešava se sad ono povratak i u videoprodukciji i uopšte fashion industriji, taj moment vraćanja, ono vintage, retro stvari i tako toga. Kad ti je bila kao jedna ideja kako bi uopšte opisao brendu ovih gde se sad nalazimo, šta bi to bilo? Je li to ono urbanizam, industrija? Ja kad sam ušla u prostor, bila sam u fazonu, wow, koja je industrija, kao urbana industrija na jednom mjestu. Je li to to? Pa Damir nam je pomogao u svemu tome, ja mogu da kažem, on je Damir Tatu koji je ono, neko ko fura neki svoj fazon i možda je u ovaj lokal, ako već pričamo o lokalu, doprineo da izgleda ovako kako izgleda. A što se tiče celog tripa brenda, pa... Na neki način se moda menja i pratit ćemo mi i taj vintage fazon. Na nekom vintage fazonu smo radili bukvalno 6 meseci, gledamo jednu tu istu sliku, da li da izbacimo na majici ili ne. Ali da, ceo taj trip je bio e-urban i neki ulični fazon koji će da se svidi naravno mladima, ali i neko stariji koji će reći, vidi što je ovdje lepo i prijatno. I svi butici nam u suštini izgledaju ovako, mislim, butik u Banja Luci, otvaramo Beč, uskoro Zagreb, svi će biti u ovom nekom industrijskom urbanom fazonu. Ako si tako nazvala, to je taj fazon, da. Rekao si sada da ste dosta razmišljali o nečemu. I meni je uvijek super da ljudima približim svog gosta na neki drugi način koji oni nisu uopšte upoznali. Dakle, rekao si da si tvrdoglav i da ste na ovome dosta radili. Koliko se zapravo preispituješ pre svake odluke, bilo da je u pitanju ono fashion industrija, životna odluka, što god, koliko puta ono sedneš, pošto moram da se poistovetim sa gostima, ja to nikad ne radim. Ja sam ta osoba koja ono udara glavom kroz zid, pa šta se desi iza, ok, ako budem imala sreće, bit će sve ok. Koliko preispituješ svaku svoju odluku? Pre nego što uradim, ne preispitujem uopšte i udaram glavom u zid mnogo u životu, definitivno. Welcome to the club. Da. I takav sam, znači, često u 80% slučajeva radim na prvu. Aha. Preispitujem se posle toga. Ne kažem da u tih 80% slučajeva je 80% loša odluka. Čak i da donesem na prvu dobru odluku, kad ceo taj hajp oko te dobre odluke prođe, ja se preispitujem, čovječe, jebote, mogu sam da... Smeš da psuješ slobodno, da znaš. Da, kao, jebote, ono, mogu sam da kažem nešto drugo pa da pogrešim, ali sam u životu takav da volim da udaram glavu. Aha. Sad ti da mi kažeš, Stefane, nemoj to da radiš, ako se ja nisam tu opeko, ako se ja tu nisam opeko, reću ti, vidi, brate, šta mi priča, idem ja, razumeš. Ali sam osoba, i to slobodno mogu da kažem, koja kad jednom udari glavom u jednom delu svog života, više se ne vraćam, ko leptir na vatru. Znači, okej, ja sam se opekao i sad ja znam, tu je pec i ne idem više. I možeš 1000 puta da mi pričaš da ne treba da idem, ja ću da idem, ali kad prođem kroz to... I to su neke... I jako mi je drago zbog toga, što sam u životu mnogo puta udario glavom. I što sa 30 godina sam toliko puta udario glavom da... Sada više ništa ne može da ti iznenadi. Ne znam gde joj, čekaj, tražim još neki zid da lupim glavu i da kažem super, Stefane, ti si sad ono jedna super jaka osoba koju nema šta još da iznenadi. A mnogo se, u suštini, kad pogrešim i kad ne pogrešim, mnogo mozgam i ne spavam i razmišljam o svemu i tako dalje. Donosim odluke definitivno na prvu. Nekad me, izvini, nekad se desi da me stvarno onako... To na prvu onako... da mi donese pozitivne plodove rada i ovoga i onoga i kao možda je tu neka intuicija na prvu.
I onda se desi da mnogo puta pogrešim. Pa... Eto iznenađenje. Eto iznenađenje. Kad kažu kao, evo ti prilika u životu, uči se na svojim greškama, pitaj me za savjet da te ne poslušam. Da, znaš da, kao, da. Ti meni reci, da, ali ja ću raditi kako ja želim. Ja sam osoba koja sluša mnogo. Aha. I kada se čini da ja ne slušam nekog, ja slušam periferno i tako dalje. Kada buljim u nešto i radim nešto, ja slušam. Uh-huh. I upijam ja i... Sutra ću reći, jebote, vidi, on ili ona, rekli su mi to, jebi ga, poslušao sam sebe i tako dalje. Nisam neko ko zanemari, koji te ne sluša, da, to da, sutra kažem, e, rekao, znam da si mi rekao, ali jebi ga. Ovaj, i upijam, i slušam, ali sam tvrdoglav, i to je taj dupli lav u meni koji voli da bije, ono... I pokunjim se posle toga kada pogrešim i kažem sebi, ono, i kukam, ono, dva dana sam u depresiji i tako dalje, ali izlazim jače. Napisao skoro na nekom postu na Instagramu, mogu da ti pročitam baš. Ajde. Ovde sam sedeo, slikali su me. Slušaj ovo, nikada ne prestati da učiš na tuđim greškama, kamoli na svojim. Ovo na tuđim greškama generalno ne učim, ali dobro. Jeste. I moli Boga da praviš greške, čije će ti lekcije biti o životnom značaju. Tako je. Znaš, i srećan sam što sam do 30, ja imam 30 godina, uskoro 31, što sam toliko naučio iz sopstvenih greška. Hmm. Iz tuđih nisam, ali naučit ću gledati svoje što nisam. Ali moraš da, ne znam kako da objasnim, ja te baš lepo razumem u tome što pričaš, jer kao, ako ja ne vidim na svojoj koži koliko to zapravo može da zaboli ili da, da bude da, da, dobro, zašto bih ja gledala kako je dobro nekom drugom, ajde da probam i ja, znaš ono, moraš da probaš i na svojoj koži. Moram. Rekao si, ok, možda se nekad dece neke loše odluke. Kako se peglaju loše odluke? Kako misliš? Kako kad uradiš neku lošu stvar, dobro, opravdaš sebe? Kao? Šta sebi kažeš? U kom fazonu budiš? E, idemo dalje. Znaš, uvijek sam bio sezone, idemo dalje. Počeo od toga da pogrešim kakvu ću pesmu da izbacim, aha, do loših odluka, društveno-socijalnih i tako dalje. Jednostavno idemo dalje, znaš. Nemam to, kažem, ok, 2-3 dana mogu da budem iz fazona, osim ako nije neka strašna emotivna stvar, pa da ti puče iznutra. Ovaj, budem u depresiji, budem smoren, dođem ovde, ne mogu nikog da gledam, dođem u studio, ne mogu nikog da gledam, ne, znaš. Ali nekako se naviko da idem dalje. Znaš, odvuče me, Steven Dokman, odvuče me, ne znam, muzika, odvuče me nešto. Imam dosta poznanika, prijatelja, ispričam se s nekim, ne znam, ali... Ne mogu da zastanem ja toliko, da sad ja godinu dana, šta sam uradio, to nema šanse. Pitala sam te to zato što sam baš gledala neka digital istraživanja gde su pričali kao da mladi ljudi najveći problem imaju sa suočavanjem sa nekim porazima. I zato sam te pitala kako se iz toga izlazi iz ugla nekog ko je uspešan u svom poslu, zato što čini mi se kao da mladim ljudima treba reći kao na ovaj način ili na onaj način možeš da izađeš iz nekog problema, ma kakav on bio, da li je to kao poslovni, privatni, samo kao ideš dalje i u tvom slučaju to je ono što ti kažeš, ti si ono ispunjen na svim segmentima, pa možda nemaš ni vremena da se zadržavaš na nekim odvučete nešto odlukama. Ali definitivno jeste da je samo zdravstveni problem ogroman problem. Nijedan materijalni problem, izgubio sam dosta love na pogrešne neke procene na rizike i tako dalje, padao sam, smorio sam se i tako dalje, ne znam, grešio sam što se tiče, ne znam, i muzike u nekom trenutku i jebi ga u Steven Dokmanu i tako dalje, ali samo zdravstveni problem pravi problem. Zdravstveni problem, sad, zavisi koliko da li voliš sebe više od bliskih ljudi, ali zdravstveni problem bliskih ljudi i sopstveni zdravstveni problem su jedini pravi problemi. To si baš... To da si smo baš... svi živi, zdravi, ono, i veruj mi, nema tog problema. Nema. Iz svega ćeš se izvaditi. Da otiš u minus 5 miliona ili ne znaš šta, iz svega ćeš se izvaditi ako shvatiš da treba dalje dok otrljaš. Čovječ, imaš jedan život, ono, ne znaš da li imaš 2, 3, 5, niti je bit roka i ono... Ali kao sad si tu. Sad si tu i to je to. To je zapravo jedna divna poruka za ljude koji kao imaju taj problem sa ličnim identitetom i identifikacijom, zato što mislim da je 21. vek definitivno doveo do toga kao ti imaš nikad više prilika da budeš bilo ko, da, ali ljudi se gube u tome kao ko su zapravo. I to je ono što si rekao, i sam logo brenda i sama ta, da kažem, taj tagline koji je kao who are you, da, to je ono bukvalno gde se ljudi gube, u kom konceptu, da se zadrže, da ostanu svoji. To je možda baš lepa poruka za ljude koji ovo gledaju i koji će to da prate. Da. Koliko misliš da nas je hiperprodukcija u jednom smislu, dakle onom negativnom smislu, koliko je ona uništila klince? Najviše mislim da su mladi uništeni kompleksi. Aha. Jako je
sada je dostupno da pratiš svakog svugde. Znači Instagram i TikTokovi, Snapchatovi, Facebook i tako dalje. I ko zna koliko još tih društvenih mreža. I klinci trenutno se gledaju da se poistovećuju sa svojim, ajde da kažem, trend idolima. I preskaču stepenice. Znači, evo, DJ Khaled ima gajbu, ima prsten, ima, ne znam, hoću da budem DJ Khaled. I on ne shvata da DJ Khaled nije postojao klinac kada sam ja pratio DJ Khaleda. Kad DJ Khaled 20 godina radi, ono, pored svega toga što je on. Klinci ne bi da rade, nego bi da budu neko što je, nešto što je neko. Taj DJ, a ju sam DJ Khaled glupost. Ali zapravo nije ni glupost, njegov put je bio jako dug, jest, nego sad klinci vide taj proizvod. Da. I kao naš vidi ga on, wow, on ono tipa 20 plus godina, ono, DJ Khaled se bavi produkcijom, muzikom, čuka bitove i tako dalje. Klinci više ne žele da idu stepenicama, nego bi dupale lift i kao je, idem ja do 27. sprata i tako dalje. Ali lift kad te otkači, znaš, u bilo kakvom smislu nije dobro. Gineš, ubijaš od svojih kompleksa, ne znam, depresivan si itd. I mislim da je tu ono najveći problem. Stavio sam po strani trend, raznolikost i to što si pričala. Najveći problem kod mladih je to što bi da budu, razumeš, to što je neko stvori, tako, a što je neko stvarao radom 15 godina. Polako, radi, cimaj se, nije glupo raditi, svi smo mi radili i tako dalje, doći ćeš do nekle, pritom će te rad izgraditi da budeš mnogo jači čovjek, kad dođeš na taj nivo da održiš to što imaš. Što se tiče raznolikosti, što nema više, ono, svi prate jedno te isto, to je trend, to je hype. Ali dobro, možda to s jedne strane kulture uopšte i koncepta nije loš. Sa strane izvođača i nekog ko se bavi sa tim i koji eto trenutno mu je jedan spot u treningu i svi ono hoće da hajpuju s taj neki dance, to nije loše, ne mogu da kažem ljudi, nemoj ti da snimaš to ako stvarno nećeš da se snimaš. Isto kao što sam pričao za Steven Dokman, nemoj da nosiš to ako ti nije Steven Dokman, nosi brate Steven Dokman, slušaj moju pesmu i tako dalje. Ne mogu da pričam protiv toga nekako. Uništit ću sebe, ako me razumeš. Jasno, pa i ne treba, mislim, sad sam ti pitala za sam koncert. Ali opet, kažem, ako ti stvarno misliš da treba da nosiš to i da slušaš moju pesmu zato što se to tebi sviđa, ti to radi. Znaš, ako se ne osjećaš lepo, a hoćeš da nosiš po svaku cenu, nemoj to da radiš. Znaš, promenilo se društvo, ne znam. Pa baš si ti dobar primer. Pričali smo malo pre o muzici i to sam svakako pomenula. Ti si krenuo davno, znači kad smo svi mi bili ono u školskim klupama, bukvalno, tad je kao infrared, prebacivali smo tvoje pesme. I sad neko ima određenu karijeru koja traje i sad ljudi se obično posle ono 10 godina, 5 godina, 20 godina jednostavno ugase. Neki izvođači se ono posle 7 godina, Ariana se pojavila, napravila hype i predala se modnoj industriji i dalje hajpuje. Hoću da kažem da ti si totalno ono suprotno onome što je trenutno zapravo poznati trend kod klinaca. Znaš kao, ja ću da iskoristim svoju slavu od 5 minuta. Sad smo u reality vremenu, sad smo u internet vremenu, imaš šansu da okačiš snimak na internet i postaneš najpoznatiji klinac među svim klincima. Koliko misliš da je drugačija ta uopšte kultura sada i koliko misliš da zapravo svi ti ljudi koji su trenutno instant poznati mogu da se zadrže? Jel ima tu pravila kao, može da se zadrži neko ko u sekundi postao poznat na internetu? Može. Sve zavisi kako će da napravi logistiku i plan neki svoj i ako ima kvalitet opstaće. Mnogo bi volao da pričamo generalno o tome jer eto nisakim, ti si mnogo upoznat u sve te stvari i tako dalje. Nisakim nisam pričao o mom 11-godišnjem putu u muzici. Stvarno, nisakim. Svi se uvek ono kad god pričaš s nekim uhvate u tom trenutku te to hita i kao je gde nastupaš taj. Mnogo je nama bilo teže, znaš. Imao si YouTube koji nije bio YouTube kao danas. Imao si YouTube, imao si MySpace. MySpace je u stvari bio ono ludilo mozga. Da, to je bila ta mreža na kojoj je sve bilo. YouTube su gledali samo klinci. Bili su poznati oni snimci, ono, propagande, gluposti, ono što, ono, zezanci bili smo mi. Elitni odredi Rasta, ja, Stojke, ne znam, to je bio taj period tih ljudi koji su, tu Statula, Unija, grupna terapija, VIP, Basiviti ceo, naravno i tako dalje, ali to nije izlazilo toliko u medije. Sad ono, okači pesmu, evo ga cvi, okačio pesmu, ima milion za dan. Nije bilo bitno da li imaš milion za dan. Znaš, danas
Da, mnogo je bilo teže, ali nekako kada u tom periodu napraviš nešto veliko, je stvarno bilo veliko. Tako. Ne mora da zna ovaj novinar ili da zna, ne znam, neko na televiziji. Tebi da si je ti, veliko. Ti si, da, tebi je veliko, ti si imao neke nastupe gde su se moji roditelji čudili šta ti ideš da nastupiš. Te, jesi vežbo, odnosno, naš, da. I tako dalje. To je ono bilo nama mnogo. I taj period nas izgradio da dugo trajemo. Evo ti možeš sada da vidiš da rasta, mnogi klinci ni nemaju pojma da se ne lažemo. Što se tiče rasta, što se tiče mene, što se tiče Relje, opet uzimam neki svoj krug ljudi koje ono, volim i poštojem, gledaju rastu od Kawasakija, od Kavalija. Da, jel da, tako? Da, da. Ti sada pitaš klinci, ja i Rasta imamo 11 pesama zajedno. Album imamo zajedno, koju klinci nemaju pojma da mi imamo. Jebate, imate pesmu od pre 10 godina. Mnogo nas je neki, Relje isto elitni, neću uopšte da pričam o tom periodu, ono to... Snimili smo ne znam koliko zajedno pesama i ne znam koliko smo u studiju proveli vremena. Izgradio nas je taj neki period i kontinuitet i kvalitet. Znaš, i to je nekako, zato smo svi istrajali. Evo ga Rasta tu gde, evo ga Relja tu gde, Vlada se povuk iz muzike, iz drugih stvari, da se nije povukao, Vlada Matović bi bio tu. Pa dobro, to je baš ono čemu si pričao, znači klinici više nemaju kao jedan stepenik pa da se popnu negde da, i da tu stoje kao 10 dana, 5 godina i da nestanu, već kao to moraš da imaš dobar teren koji je lepo utaban tako da bi je, se da. Negde plasirao. Hvala ti na svemu onome što si zapravo odradio za neku kulturu klinaca i za klince koji tek dolaze i za one koji nisu klinci. To je specifična baza ljudi koja je deo urbanog mainstreama koji je zaista ono lep pokazatelj svega što danas treba da funkcioniše. I hvala ti što si bio moj gost i što si sa mnom razgovarao na takav način. Nema na čemu i bilo mi je drago da posle dugo vremena sa nekim pričam o svemu o ome što je stvarno neizrečeno s moje strane. Hvala ti još jedno. Hvala i vama. I kao što smo već naučili na kraju svake emisije Net kulturno, sumiramo utiske o onome što smo danas zapravo saznali o našem gostu. Nemojte nikada da zaboravite da cenite vaše prijatelje sa kojim ste muzičku karijeru gradili od samog početka nekoliko godina, čak i decenije unazad. To je muzika koju će neki klinci obožavati, koji su neki klinci mnogo voleli i koju svi uopšte ljudi vole da slušaju po raznoraznim lokacijama u ovom gradu. Ovo je jedna nova urbana kultura koju ćete do kraja razumeti i konceptualno doživeti tek kada budete stalno sedeli i pratili živote ljudi koje mi pratimo u svakoj emisiji Net kulturnog. Budite i dalje u trendu tako što ćete sa osmehom nositi garderobu u zavisnosti od toga kako se u njoj osjećate. Dakle, najbitnije je šta nosite u sebi jer ćete, zahvaljujući tome, ostati i biti pravi. Hvala vam što ste bili sa nama. Vidimo se sledeće nedelje uz Net kulturno. Ćao!